Hvala.Evo ovako, prvo za ministra Đorđevića, što imam samo dva minuta. Mene mnogo ne zanima šta vi pričate. Mene zanima šta piše u predlogu zakona koji je pred nama. A to je da će se penzije usklađivati do dostizanja finansijske održivosti sistema penzionog i invalidskog osiguranja. Penzije će usklađivati na način utvrđen propisima, a do sad je stajalo zakonima kojima se utvrđuje budžet i budžetski sistem. To ste vi nama predložili. I bojim se da će ova većina to da usvoji. Šta se tu krije, to je pravo pitanje. Znači, ne zanima me šta vi pričate ovde, mnogo, jer ne pričate istinu, kao Siniša Mali, ministar finansija. Govori o toj stopi od rasta, odnosno pada brutodruštvenog proizvoda u 2009. od minus 3,1. Kada je se zahuktala svetska ekonomska kriza. Kako je bilo narednih godina? 0,6% u 2010. 1,4% u 2011. A koje su stope rasta bile od kad ste vi došli? Za 6 godina koliko ste na vlasti? Za 6 godina je rast 1,5%. Za 6 godina je rast 1,5%. Sad pričate u ovoj godini. Šta je bilo prošle godine? Šta je bilo 2014. Reći ćete naravno poplave. Bile su poplave u drugim zemljama, nigde nije bio toliki pad kao ovde. 6 godina, 7. godinu ste na vlasti. Iako ste rekli da sam ja bio deo vlasti 2008. godine, ja bih volao, gospodine Mali, čujem, gde ste vi bili tada? U kojoj vlasti ste vi bili tada? Čime ste se bavili? Da li ste otimali vinograde? Šta ste radili? To su pitanja, mene možete da pitate gde sam bio i šta sam radio.